Evo sledeće pitanje postavlja Blaža i ovako kaže, pitanje je malo duže, pročitaću ga. Čestiti oče, moram vam postaviti jedno za mene veoma važno pitanje koje možda na prvi pogled može zvučati tendenciozno, na ovaj ili onaj način, ali ja ga zaista postavljam iskreno i bez ikakve senke u pozadini, bez dvojnih aršina, sofizama ili slično. Evo o čemu je ukratko reč. Potičem iz mešovitog braka. Majka mi je Hrvatica katolkinja. Ja sam 80. godina kršten u pravoslavnoj crkvi, pa sam čak nekoliko godina radio i kao crkvenjak u dva beogradska hrama. Ako se sećate, oče, zajedno smo vi i moja malenkost preslačili u pokojnog protu Vitomira Markovića, sa kojim sam bio kućni prijatelj. Podsjeća vas eto. A da, da. Moja je želja da mi se i majka, koja je sada u podmaklim godinama, pričesti u pravoslavnoj crkvi pre nego što se predstavi sa ovog sveta, jer po mom skromnom uverenju pričešće je očuvano, ispravno i celovito samo u pravoslavnoj liturgijskoj svesti i praksi. No kod nekolicine duhovnika ili sveštenika nailazio sam na negativan stav po tom pitanju, pri čemu bi se svi zaklinjali iza dogmatske čistote koja prethodi ispravnom pričešćivanju. Drugim rečima, moja majka mora da se pokrsti da bi mogla da se pričesti, ali kako ja da staricu u osmoj deceniji života sada ubeđujem u nekakve dogmatske različitosti, kada ona u svom životu i nije delima živela drugačije nego pravoslavno. U najtežim vremenima Hrista se nije odricala, podigla je troje dece, pored teško bolesnog muža i mnogo toga još ličnog. Čak i mnogo potkovaniji i obrazovaniji čovek teško može razumeti razloge koji razdvajaju ove dve konfesije, pravoslavlje i katoličanstvo, a kamoli jedna starica koja nije ni dužna da poznaje te teološke dubine. A onda sam odjednom video mogućnost da je odvedem u crkvu i da je, ako treba na moju dušu, dovedem do oltara gde bi se pričestila. To što me snaži u toj ideji je sledeće. Nije li istina da danas mnogi pravoslavni episkopi uzimaju učešće u zajedničkim bogosluženjima sa katoličkim sveštenicima? Čak i najviši naši crkveni velikodostojnici na katolički Uskrs ili Božić čestitaju ove praznike katoličkim poglavarima i pastvi, tucaju se jajima i slično, čime u stvari priznaju validnost katoličke hirotonije, praznika, a samim tim i svega što iz toga proishodi, obreda svetih tajni i slično, dok sam ja godinama majci i sestri govorio o neophodnosti pokrštavanja. Dakle, ako je to već tako na najvišem nivou, ne vidim razloga da ja i moju staricu ne dovedem u pravoslavnu crkvu na pričest, a verujte mi, to mi je želje iznad svake druge, zašto da žena umre nepričešćena. Može biti da ovakav pristup imamo silne želje, pa sam pomalo i očajnik po tom pitanju, ali u svakom slučaju pokušavam da budem iskren i nezlonameran. Ne spominjem naravno postupke velikodostojnika kao olakšavajuću okolnost ili opravdanje za neke moje postupke, mada sami po sebi gore navedeni gestovi sveštenstva razvodnjavaju probleme oko dve konfesije i otvaraju prostor za upravo ovakva razmišljanja kakva ovde iznosim. Najzad, otuda i potreba da dobijem odgovor od oca Ljubomira o ovoj problematici uz moje najdublje poštovanje, sa nadom da neću biti pogrešno shvaćen, srdačni pozdrav. Dobro, hvala na pozdravu, ali neka zna da sam ja Ljubo draga, nisam Ljubomir. Dakle, taj brat naš, dakle, postavlja ta pitanje, on ima, dakle, svoje želje da mu se majka pričesti u pravoslavnoj crkvi. Ali ona je, dakle, ovaj, što je Hrvatica, nije tako bitno i važno, ali je rimokatorkinja po veri. I prema tome i krštena je tamo i primila krštenje. I naravno, tamo bi treba da se pričešće. Ne može kao rimokatorkinje da se pričesti u našoj crkvi. To je, dakle, to je nemoguće. I što on pominje tu pokrštavanje, to nije ni pokrštavanje u onom drastičnom smislu, nego u stvari to je samo prevođenje u pravoslavlje. Tako da to nikakav nije neki problem ukoliko ona želi da primi pravoslavlje i ukoliko želi da se pričesti u pravoslavnoj crkvi, nužno je da, dakle, da pređe, da bude prevedena u pravoslavlje. Dakle, to je, dakle, ne treba sada mnogo filozofirati. Što se tiče tako tih mogućnosti i događanja da crkveni velikodostojnici, dakle, učestvuju u nekim molitvenim skupovima ili nekim bogosluženjima
zajedno pravoslavni i rimokatolici, dakle to je zaista nepotrebno i ne treba tako da se događa. Inače, kontakti, razgovori, čestitanje praznika međusobno, zašto da ne, to nije tako, jeste neka razlika postoji, ali nije ništa tako dogmatski zabranjeno i ne skrnavi se svetinja i naravno ne dira se u dogmatiku pravoslavne crkve i u kanone. Dakle, prema tome, ako on želi da se njegova majka pričesti, u pravoslavnoj crkvi to nije dovoljno. Dovoljno je da ona želi. A on, naravno, mi možemo da želimo šta god hoćemo, ali mi smo sa strane, mi možemo da utičemo, ali u pravoslavlju nema ni uticaja, ne možemo da radimo na tome da neko bude pravoslavni hrišćanin. Mi samo možemo da propovedamo, da govorimo o pravoslavlju i da svojim načinom života pokazujemo vrednosti pravoslavne vere kojoj mi pripadamo. A onaj drugi, po svojoj slobodnoj volji i želji, treba da odluči da li će da primi pravoslavlje ili neće, ili u ovom slučaju da li će se pričestiti u pravoslavnoj crkvi i da li će da li želi da bude prevedena iz rimokatoličke, dakle, vere u pravoslavlje.